Takva je cena za slobodu. Draga zdravo, draga zdravo, draga zdravo, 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 takva je cena za slobodu. Životom plaćam pobede. Dobar dan i dobrodošli u Presek, emisiju koja, kao što ime kaže, treba da pruži uvid u unutrašnjost onoga što se dešava u našoj književnoj sadašnjosti, onog što se uslovno desilo pre sekund, a za što mislim da je vredno da ostane upamćeno. Presek je zamišljen početkom 2020. godine u Beču, sa namerom da se studentima i svima ostalima koji su zainteresovani za južnoslovensku književnost i kulturu približi i predstavi najsavremenija, aktuelna književna produkcija. Fokus ovog serijala biće zato usmeren na pisanu i usmenu reč. Zbog toga, danas je sa nama Stefan Stefanović, idejni tvorac književno-umetničkog pokreta Sobakaisti. Kant autor, muzičar, pesnik, kritičar, gejmer, bivši žitelj Studenjaka, čovek sa mnogo imena. Andreja Kane, Astor Lajka, Jovan P. Brajović, Emma Shane, Zoran Ponjević Bluesdog, Stefan Pas, Igor Repin, Crni Ker, Predrag Šapa. Pre nekoliko godina Stefan je osmislio nešto potpuno originalno i neočekivano na umetničkoj sceni, te je stvorio litero igru, svojevrstan spoj književnosti, igre i života, a kroz mnogobrojne heteronime učestalo obogaćuje našu književnu i umetničku svakodnevicu. Zbog toga se vrlo radujem ovom razgovoru. Dobar dan Stefane i dobro nam došao. Dobar dan, bolje vas našao online. Drago nam je da si tu sa nama i kao što je neki običaj u Preseku, obično zamolimo osobu sa kojom razgovaramo da se predstavi kroz jednu svoju pesmu ili kroz neki svoj umetnički tekst ili rad. Pa bih te zamolio da se ti predstaviš i da nam objasniš zašto si baš to izabrao i zašto ta tebe pesma ili tekst predstavlja najbolje. Pa ajde, ja ću se predstaviti tekstom koji zove Kopile postmoderne i to je tekst koji sam objavio, odnosno ja mislim da je napisan tako oko 2014-2015. kada sam imao neku ideju, to nije bilo ovo što radim sada, ali sam imao neku ideju da to što radim želim da bude neka vrsta igre, gde sam hteo da napravim te kao heteronime, odnosno tad je bio samo jedan alter ego, ali kasnije se to proširilo. Tako da to je tekst od pre 5 godina koji mislim da i dalje onako funkcioniše dobro za to što radim, tako da pročitat ću taj deo. Mislim, ovo je zapravo završni pasus iz tog teksta i ovo je zapravo, taj tekst mislim da nema više na internetu nigde, ali objavljen je u Staj žurnale, tako da pozdravljam Jovanu i hvala što je objavila da imam fizičko izdanje. Evo čitam. Želim da se igram, a ipak pišem zbog sebe, gradim jednu ličnu pripovest, egomanijačku poetiku koju su sve moje prožima i međusobno doziva. Ali ja to radim sa krajnom humanističkom nadom, jer ukoliko iko na svetu pronađe u tome makar i zrno uživanja, koristi ili bilo čega što čovek nalazi u umetnosti, to onda znači da je umetnost pobedila, da nema razlike među nama, jer je jednu toliko ličnu priču neko osetio i pronašao se u njoj. Ukoliko se to ne desi, ako ostanem samo mahnita luda na pustom polju koja maše i doziva, ako niko ne oseti ni malo empatije za ono što radim, ako niko ne doživi moje priče, to znači da jedni druge ne razumemo u osnovi, kao bića. Jer ukoliko neko stvara potpuno iskreno, vodeći se samo svojim nagonom i duhom, a niko u tome ne može da pronađe nešto od opšte vrednosti, saoseti se sa tim, to znači da su naše individualnosti prevelike da bismo opstali. Jer ako ne razumemo ono što jednu osobu čini posebnom, ne razumemo ni čovečanstvo. U tom slučaju je i celokupna umetnost pogrešno tumačena, jer nikada nećemo shvatiti pojedinačnost čoveka kao stvaraoca, već ćemo stalno projektovati svoje ideje kroz njegovo delo. U tom slučaju nije ni važno. Ja sam bar radio ono u što sam verovao. Igrao sam se života. Hvala na tom tekstu. Dakle, to je, da objasnimo gledalcima, to je deo iz manifesta Sobakaiste. Pa zapravo ne, ovo je kao lično moj manifest, recimo, znači ja kao Stefan Stefanović koji potpisujem, a manifest Sobakaiste je potpisan od strane Sobakaista, znači na tom manifestu mene nema me kao autora, već su to sve ti heteronimi koji su potpisali manifest. Tako da je ovo ono u što ja verujem, zapravo šta stoji iza Sobakaista i svega ovoga šta ja radim. I u što zapravo i verujem, mislim da je stvaranje i bilo koja vrsta kreacije koja se deli sa drugim jedna vrsta igre, jer ja pravim nešto sa nekom namerom, a drugi koji se u to uključuju postaju na neki način saigrači, jer ili konzumiraju to ili iz toga onda izvode nešto svoje.
Hajde pre nego što nastavimo da pričamo dalje o toj ideji, da objasnimo uopšte šta su to sobakaisti, kakva je to ideja, kakav je koncept iza tog imena, koje je stvarno zanimljivo, ali šta stoji iza toga? Pa mislim, evo kao long story short. Orfisti su bili jedna književna grupa u kojoj sam ja učestvovao, to su bile kolege sa fakulteta, većina njih i dalje na neki način aktivna, Orfisti na neki način i dalje su aktivni kao književna grupa, njihovi delovi postoje, jedan deo su bukvalisti, sada imaju YouTube kanal. U svakom slučaju to je bila jedna ekipa ljudi sa Filološkog fakulteta u Beogradu koja se interesovala za književnost i sa te kreativne strane, i sa autorske i sa kritičke, u smislu da smo se okupljali subotom, mislim svake 2 subote, i čitali smo jedni drugima radove. I meni se jako sviđala ta ideja da budem deo grupe, jer me uvek ta avangardna književnost i početak 20. veka u našoj književnosti, kad su se ljudi skupljali u ekipe i radili nešto zajedno, to me jako privlačilo. Međutim, Orfisti su imali koncept da samo čitamo, da jedni drugima tako kao komentarišemo i kritikujemo radove, ali nismo imali zajedničku poetiku ili nešto što bi nas vodilo kao autorsku grupu. I onda iz te moje egomanijačke potrebe da budem deo neke grupe u kojoj ja želim da se dešava ono što ja želim da se dešava, onda sam napravio svoju grupu gde sam počeo prvo sa 2 lika, jedan je bio Andreja Kane, drugi je bio Ivan Sobakov, i onda sam kao krenuo da pišem i da stvaram za te likove, da bismo mi kao u jednom trenutku, odnosno da bi ti likovi u jednom trenutku napravili svoj umetnički pokret koji se zove sobakaisti. Sobakaisti je kao termin nastao od ruske reči sabaka i kao svi ti likovi u sebi imaju neku simboliku psa. Znači Andreja Kane na italijanskom pas, Ivan Sobakov, on je kao nosilac te grupe. I to kad je počelo bila takva ideja da su oni samo umetnički pokret i da niko ne zna da sam zapravo to ja i da ja pišem pod tim različitim imenima i objavljujem, i onda se kao pravi se sadržaj i u jednom trenutku neko će možda se zainteresuje pa da kopa dalje i da nađe da sam to ja, ali bila je suština da ti likovi budu u centru pažnje, znači da samo stvaram za njih pod njihovim imenima. Međutim, kako se stvar razvijala, onda je postala to kao litero igra, to je kao dodatna priča. Tako da su sobakaisti zapravo, ako ne gledamo moje postojanje, ako stvarno postoji to kao zasebna priča, to je umetnički pokret od 9 ljudi koji se bave pretežno književnošću, među njima ima jedan snimatelj koji se bavi video sadržajem, odnosno u video mediju se izražava, jedan muzičar, jedan fotograf i jedan slikar. I njih 4-5 koji pretežno pišu. U različitim formama i različitim žanrovima, tako da je to kao 9 ljudi koji su nepostojeći slučajem, ali oni zapravo stvaraju to umetničkom pokretu sobakaisti. Non stop pokušavam da pobegnem od sunca koje je nekako, od kad smo počeli da pričamo, krenulo da me napada sa svih strana, ali to ima i veze sa drugim pitanjem, pošto sam htio da te pitam i u tom manifestu i uopšte u radu sobakaista, nekako je snažan otpor prema institucijama, prema fakultetu, prema profesorima, postoji ta kritička jedna linija koju sam makar ja uočio u tvom radu, pa i u zbirci pesama o kojoj ćemo kasnije pričati, pa me interesuje zbog čega postoji takva pozicija, takva perspektiva koja se vezuje za celu grupu i da li je to samo nekako privlačenje pažnje, možda pošto najčešće se tako dobija neka veća pažnja kad se ide uz vetar i tako dalje, ili šta stoji iza toga? Možeš da nam kažeš nešto? Pa mislim da je u osnovi to da sam, kad sam bio mlađi, to osnovna srednja škola, mislim da sam bio jako poslušan dete i da sam vrlo verovao autoritetima koji su se predstavljali kao nešto što je kao istina. I evo, kao u srednjoj školi imali smo nastavnike koji su nam govorili to što mi idemo u gimnaziju, da nas to čini gospodom i da smo mi zbog toga kao bolji od drugih. I te neke stvari koje tada kao veruješ i jasno ti da, mislim, uključujući sve, religija, porodica, seksualnost, sve te stvari koje dobijaš, downloaduješ rođenjem u određenom mestu, počele su tu negde na fakultetu već da mi se otvaraju kao da to i nije baš tako kao što se priča. To u što sam ja verovao, odjednom počinje da se tako ruši, da se onako kruni po stranama, i onda mi je ta vrsta verovanja u institucije postala besmislena. Jer sam shvatio da nisu institucije to što čini nekog autoritetom, nego ljudi koji rade nešto. I onda svi ti ljudi koji su zapravo bili deo institucije počeli su onako da padaju ako nemaju zapravo nešto što ih čini autoritetom. Tako da svi ti profesori na fakultetu, možda 2-3 su mi dalje važni kao meni lično i kao autoru i kao čoveku. A
strašno sam patio za tim da dobijem potvrdu od nekog autoriteta. Strašno mi je trebalo da ljudi kojima sam ja verovao i koji su mi bili uzor, strašno mi je trebalo to da mi oni kažu dobar si, to što ti radiš je dobro, ti si talentovan ili kao ti ćeš da se baviš pisanjem. I onda kad to nisam dobijao, mislim, ili zbog mog, ili to nisam zaslužio, ili jednostavno ti ljudi nisu bili pravi autoriteti u tom smislu da ih zanimalo to što radim, morao sam sam sebi da pronađem neke kao druge autoritete, bilo virtualne, bilo fiktivne. Tako da mi je ta vrsta fiktivnog sveta postala više autoritet nego ono što je kao zvanični autoritet. Mislim, pogotovo sad, to je bilo pre 7-8 godina kad sam ja doživeo tu dubiozu i kao istinsku krizu identiteta po pitanju odnosa prema autoritetu, a sada u 2020. ako pogledaš, mislim, samo u našu kao svakodnevici kako to izgleda, ništa od tih stvari koje su ranije bile važne, lična karta, CV, kao diplome, tu više nema nikakvog smisla, to više nije bitna stvar, nešto što te čini kao obrazovanim ili ne. Više nema smisla to da li postoji neka institucija iza tebe, već samo to šta ti znaš, šta ti možeš sam sa sobom. Sada nema ničega oko tebe da te neko baci među ljude, bez konteksta, bez neke pozadine, to što znaš da radiš, to si ti. Tako da sve više verujem takvim ljudima. I mnogo znam više ljudi koji su, odrastao sam radeći na pijaci, odrastao sam među običnim ljudima bez diploma, koji su mi zapravo mnogo veći autoriteti po mnogo čemu nego ljudi koje sam upoznao tokom studija ili ljudi koji su se nametali ili koji se sad nameću u javnom prostoru kao bitni i važni. Tako da mislim da je ta pobuna krenula odatle, a onda se kroz svakog od tih likova drugačije kanalisala. To je zapravo priča o identitetu i to je bilo moje sledeće pitanje. Gde ti povlačiš crtu? Gde se ti odvajaš od Sobakaista? Kako hvataš neku razliku između svoje poetike i svog autorskog rada i rada Sobakaista, i svog života u stvari i života tih likova koje si zamislio heteronima koji u stvari žive neki svoj odvojeni život, ali ipak su to delom i tvoji događaji i tvoje iskustva. Da. Pa, mislim, ovo kao i svakodnevnog života, kad me ljudi upoznaju, kad im ispričam delimično ili kad znaju time čime se bavim, ima 2-3 stvari koje me uglavnom pitaju. Ili me pitaju jesi gledao film Split, gde lik glumi 12 likova, ja kažem nisam i neću ga gledati baš zbog toga što me svi to pitaju. Druga je opcija da me pitaju jesi ti šizofren, zato što ljudi ne znaju šta je šizofrenija i misle da to kao ako ti imaš poetiku i baviš se nečim kao imaš neke likove, to je bolest. Međutim, ja stvarno ne mislim da to bolest, ja se bavim ovim već dobrih 6 godina kroz različite. Sad ajde kažemo da Sobakaisti kao taj litero igre, kao pokret postoji 4 godine zvanično, ove godine će biti 4 godine, 10. avgusta, to nam je godišnjica. I za to vreme ja sam vrlo posvećeno radio na tome da znam gde je šta, gde je crta koja se povlači, to što ti kažeš kao gde sam ja, a gde su oni. U suštini svaki od tih likova ima deo neki mene. Sad to ima vrlo detaljno sa kao delovi tela koje ja vezujem za određene likove. Odnosno, recimo Andreja Kane, on je kao lik kome pripadaju uši, zato što on slušalac i kao to šta god da ima veze sa audio izvorom, šta god se tiče slušanja, to vezujem za Andreju Kanea. Sve što se tiče mirisa, sve što je kao ta vrsta nadražaja, to vezujem za Stefana Psa. I sad svaki od tih likova ima svoj neki deo tog fizičkog mene, ali i moje uspomene, moj doživljaj i moje iskustva, lična iskustva. Ja nisam osoba koja voli da priča o tome tako kao u tom nekom javnom smislu, mogu da razgovaram sa tobom sad, iako je ovo na neki način javno, ali ne bih promovisao to što sam doživio kao nešto bitno. Međutim, u umetničkom, odnosno u kontekstu umetničkog dela, ja mogu da govorim o sebi i svojim iskustvima, ali kao da se to dogodilo nekom drugome. I sad recimo, ajde opet Andreja Kane, pošto sam trenutno najaktivniji na njegovom planu, on trenutno piše roman koji se zove Okean i koji se dešava u Kadisu. Ja sam živeo u Kadisu 2016. godine i to mi je onako malo prilično mi promenilo život, jer sam tada shvatio zapravo to što ja radim ima negde smisla u nekom drugom svetu koji čak i ne govori moj jezik. Tako da iskustva koja sam ja doživeo su delimično tamo upisana, ali to je vrlo mali deo, jer ta iskustva meni daju zaleđenu, da mogu kažem, to je istina, a zapravo nije ni važno šta je istina. Ti kao čitalac, ako ne veruješ tome što čitaš, nije bitno da li je to po istinitom događaju ili nije. Ako je film sranje, film je sranje, bez obzira da li je po istinitom događaju ili nije. I ja imam vrlo jasan odnos gde su ti likovi, a gde sam ja. Imam ceo folder, znači fizički kao fascikl koji imam papire za svakog lika koji piše on je rođen tad i tad, ovo su mu roditelji,
detinjstvo tu, rodio se tu, znači vrlo sam jasno odvojio od sebe šta su likovi, a šta sam ja. I dešava mi se, mislim više zbog drugih, imam puno prijatelja koji su me upoznali iz različitih situacija. Mnogo ljudi me zna kao Kanea i onda me ljudi zovu Kane, recimo to na muzičkoj sceni me znaju kao Kane i onda ljudi koji su me upoznali preko mojih tekstova o muzici ili na svirkama me zovu Kane. Imam prijatelje koji me zovu Lajka zato što su me upoznali na svirkama kao Astor Lajku. A oni ljudi koji su kao sa faksa, oni me zovu Sobakov jer sam se ja na Fejsu zovem tako od uvek. Tako da te vrste kao mešanja identiteta, ja znam da sam ja to imenom i prezimenom Stefan Stefanović, iako to ne mora ne znači ništa, ali ja znam ko sam ja kao osoba. Ali svi ti likovi su na neki način deo mene i to što ja radim isto me čini tom osobom. Tako da, kao zaključak na odgovor na ovo pitanje, jasno mi je gde sam ja, gde je to što radim. Znači, stvarno doživljavam ovo kao posao, mislim posao koji jako volim, nazovemo to umetnost ili performans ili šta god, ali to je za mene posao koji bih ja volio da radim do kraja života, mi to bude puno radno vreme i da živim od toga. Trenutno samo na nekih, na početnom, na putu ka tome, ali mi je jasno da postoji izvesna opasnost od toga čime se bavim, zato što moram da ostanem uvijek pribran u odnosu na to kao šta radim, a šta sam ja. Tako da imam momente kad se cepam oko toga kao, okej, ali sad ja treba da govorim o sebi ili zapravo ti likovi govore o sebi, ali sam pažljiv po tom pitanju. Ja. Pomenuo si rukopis Okean, hoćeš da nam pročitaš nešto iz tog rukopisa? Vrlo rado, i to moram da se zahvalim još jednom, pošto ovo mi je prvi put da čitam taj roman i prvi put mi je da imam online neku vrstu intervjua. I što najbolje, prvi put mi je sa tobom, zato što ti si bio osoba koja me intervjuisa za Ekspres, to je bio prvi put da govorim o litero igri u nekom javnom formatu, javnom pisanom formatu, tako da vratno si puno puta čuo to, ali ti si mi prvi. Tako da evo, sad ću da ti pročitam deo iz Okeana. Mislim, ovo je za sad kao radne verzije, znači na pola sam puta recimo pisanja i ovo bi trebalo bude prva strana, odnosno kao prvi uvodni pasus, pošto je sve kao u pasusima. Čekaj, pošto dobro, sad treba imam šešir, pošto ovo Kane čita, ali ajde. Ne verujem ničemu što ne ostavlja ožiljke, ali tu ne mislim samo na one posekotine koje zarastu beličaste tragove na koži, već i na one nevidljive rezove koji se uprkos vremenu i upornom ušivanju otvore u krvave rane, najčešće zbog pesama koje smo slušali u letnjim noćima februara. I najstariji gaditanosi nisu pamtili tako vreo mesec, a ja sam se sprdao da to zbog mene. Zvezde su hrlile u susret jedna drugoj kako bi obeležile moj dolazak u Kadis. Ovde je sunce tonulo u okean nekoliko sati pre ponoći, a nama se nije žurilo, nego smo ležali opruženi u pesku kao kamene ruže koje je voda sadila po plaži. Takmičili smo se ko će duže da lenčari dok mu se plima sporo prikrada i iznenada samo u jednom talasu ne povuče nekog u dubinu. Nikada nisam video toliko galebova na jednom nebu. Zabavljali smo se smišljajući imena i zanimanja. Jedan je doktor Jorge Galeb, drugi je kartograf Francisco Galeb, treća je zubarka Anita Galeb, a većina su ribari, pescadores, Pepe, Dario, Jose, Carlito, Manuel Galeb. Verovatno svi od istog oca, to je moja pretpostavka, jer od Galebovima ne znam ništa, da li su verni ili vole svake godine. Ležali smo sa dinama pod glavama, a zrna peska su šuštala pod zubima. Kabesa mi je pričao kako je u Maroku pravio hašiš i za svaku cigaru je garantovao da je najbolja koju sam pušio, a meni su usta bila suva i da okean nije bio tako daleko, popio bi ga na iskap. Ispričao sam mu kako u mom gradu svi motaju u velike stoje s rizla i kako ne koristimo filtere iz cigarete, nego ih pravimo od kartona, a za to je najbolji onaj od vozne karte, pa zato u Milanu, gde sam odrastao, poslednje dimove zovu Controloro. A u Studenjaku, odakle sam došao, to se zove John. La ley del porete el que se lo lía se lo peta. On se hvatao za grlo i pokretom ruke imitirao dim koji prođe između usta i pluća. Ako pušiš na karton, od toga se promukne. Od toga stradaju glasnice, a on više ne može da pevaš karnevalske pesme u čirigotama. A Kabesa je to voleo, čak više nego dim. I odlično je pevao, mada je bio mnogo veći stručnjak za hašiš. Tačno u gram je sekao masne kockice marokanske čokolade. Tajna je bila da se oštrica noža zagreje plamenom. Zadržao bi hašiš u džepu košulje i na nekoliko minuta bi ga pokrio dlanom. Nežno, kao da je novorođenče, od čega bi brown masa postala poput gline i nož ju je lako delio na potrebne merice. Možda me je lagao za brod kojim su ogromni paketi stizali u Kadis.
Možda je izmislio crnce koji su po mirisu znali iz kog je sela pošiljka i čije su ruke skupljale prah. Možda je sve to bila njegova fora da nam proda što više, ali svaki joint na toj plaži bio je najbolji koji sam pušio do tada i uveravao sam sebe da mi ne bi bilo žao ni da se baš tada sa posljednjim dimovima ugasi moj mladi život, ne duži od 27. Hvala ti na ekskluzivnom čitanju i stvarno sam uživao, vrlo je lirski i obećava i voleo bih da pročitam to kad bude, pa ne kad bude objavljeno, nego kad bude u rukopisu, ali u nekoj cilini. Obećavam, šaljem. U jednom razgovoru smo pričali i čini mi se da si rekao da ti pokušavaš da unovčiš umetnost, da živiš od umetnosti, to si i malo pre rekao, ali nas su uvek učili da u suštini od umetnosti ne treba da se živi, da od toga ne treba da se pravi roba i tako dalje. Pa sad moje pitanje je kako si ti došao do te ideje da sad probaš da živiš i koliko je teško u stvari živeti od umetnosti? U suštini, mislim, ja sam odrastao u porodici koja je radnička porodica, ljudi, mislim, moj otac je radio 2 posla ceo život, moja majka radila, to kao u Srbiji je normalno da ti radiš 2 posla, kao ideš na posao, dođeš kući i čuvaš decu, kuvaš i sve, vodiš domaćinstvo. Tako da sam odrastao u porodici gde je fizički rad, gde je to kao trpljenje i taj trud mora da se isplati. I negde već u 5. razredu sam prvi put radio na pijaci i prodavao sam i vidio sam kako se zarađuje novac. Znači, ako imaš proizvod, svaki proizvod može da se stavi cena na njega, ako ima osoba koja će ga kupi, taj proizvod može da se proda. I to je to. U suštini, ako nekog interesuje ovo što radim, on može da uloži na neki način u to. I sad ako imam neki proizvod, recimo, napisao sam knjigu, ta knjiga ako se proda, određeni novac, profit se stiče tako. Sad, da ne bih pisao knjige koje sa namerom da nešto prodam, kao zavaljam nešto u što ne verujem, jer da bi nešto bilo umetnost, barem po mom mišljenju, kako se ja osjećam sa tim što radim, ja moram da verujem u to što radim. Moram da stojim iza te knjige, da ne doživljavam samo kao neki proizvod. Znači, ne verujem u kapitalizam na taj način da ako postoji potražnja, treba da postoji proizvod. Meni nije cilj da pišem nešto što će biti Facebook status i samo da bi dobijao kao neku popularnost, da bih možda u nekom trenutku prodao neki life coach magazin koji bi bio basaclano skup. Tako da nije mi uopšte to cilj, ali mi je cilj da u nekom trenutku mogu da imam dovoljno ljudi, odnosno kao publike ili kako god nazvati te ljude koji su spremni da za to što ja radim odvoje određeni novac koji su zaradili isto tako radeći neki posao u koji su verovali ili nisu. Tako da trenutno ono što ja radim je što je kao komercijalne prirode, što mi donosi izvesne prihode. Prvo su svirke, znači kao Astor Lajka nastupam, imam svirke na ulici ili nastupam po klubovima, mada sad ne zbog korone, i imam neka izdanja koje su online na Bandcampu koje mogu da se skinu besplatno ili za određenu cenu. Tako da to je jedan od načina na koje zarađujem. Drugi način je što imam ljude koji podržavaju ovaj projekat već 2-3 godine. Znači ja sam počeo sa Patreon kampanjom, pa onda sam ugasio Patreon zbog izvesnih političkih razloga kojima se oni baš furaju taj kapitalizam koji se meni ne sviđa, tako da sam ugasio to na uštrb primanja koje sam imao. Tako da sada imam primanja samo od Ko-fi platforme, odnosno preko Ko-fi platforme i to od jednog fana, nazovimo fana, ali to je zapravo član fan kluba, koji uplaćuje svakog meseca određenu svotu. Tu su sve minimalne svote, mislim, ako govorim kao tačni brojevi, recimo da ja fiksno od ovoga što radim trenutno imam maksimalno 30 € mesečno. Naravno da od toga ne mogu da živim, ali imao sam period od godinu dana kad mi je jedini prihod životni bio zapravo to, kao neko mi uplati novac preko Ko-fija ili odsviram svirku ili sviram na ulici. Mislim, sad ne sviram na ulici pa kao prihodi su niži, ali sad radim druge poslove koji mi omogućavaju da ne moram da razmišljam, jer sam ranije razmišljao kako da to što radim postane još više profita da stiče. Ali ono u što stvarno verujem i čemu težim je da napravim nešto što je kvalitetno. Jer ako sam ja spreman da platim Kriku 100 € godišnje zato što rade nešto u što ja verujem i rade to dobro, verujem da će u budućnosti, odnosno nadam se da ću svojim radom steći 1000 ljudi koji su spremni da 100 € godišnje plate za to što ja radim. Nek bude kao po 10 €, nek bude po euro. Mislim, ja verujem u taj kao crowdfunding, kao sistem preživljavanja. Znači, ako imaš 5000 ljudi koji su spremni da daju po euro za to što ti radiš, to je sasvim dobra svota koju ja mogu da onda ulažem u druge stvari. Jer od ovoga što ja radim,
ja uvek plaćam i druge ljude, sve prevode koje mi je neko radio, ja sam platio te prevode, sve što sam izdavao, snimanje pesme se plaća, žice se plaćaju, odlazak u drugi grad se plaća. Mislim, iako ja živim veći deo života u fikciji, sedim za kompom i pišem sve te stvari koje se dešavaju negde van, u isto vreme ipak volim da ne budem gladan, tako da... Da, upravo je to bilo pitanje, nisam mislio ni samo na novac i na zaradu konkretno i na prodaju proizvoda, nego više i na to da tebi umetnost u nekom smislu omogućava i da putuješ i da se krećeš. Dobro, kroz Astor Lajku, kroz jedan od tvojih heteronima ti putuješ, sviraš na ulicama, upoznaješ druge ljude i to je neki način na koji se živi od umetnosti, možda ne materijalno, ali možeš da nam kažeš možda nešto o tome kako, recimo, koji od heteronima ti je više dao, koji ti je više vratio od uloženog. Recimo, ti sa Astorom Lajkom dosta putuješ, sa Andrejom Kanom dosta objavljaš poezije, itd. Pa kako ti vidiš, koja je dominanta Sobakaista, ko su ti glavni junaci, glavni likovi u toj igrici? Pa, mislim, kao u igrici, generalno bi trebali svi likovi da budu podjednako bitni, ali s obzirom da oni postoje time što ja pravim sadržaj za njih, Andreja Kan i Astor Lajka su jedini koji su, mislim, zapravo, ajde kažemo, ima tu i Stefan Pas i Predrag Šapa, zato što postoje neke stvari koje sam objavio, ali to je jako malo. Tako da je najaktivniji, najviše sam doživeo i najviše sam stvari proživeo zahvaljujući Lajk i Kaneu. Što je zanimljivo, zato što igrica, Litor igra je podeljena tako da kao ima taj very easy level, znači very easy znači kao jako lako, sve što mogu da radim iz kuće, sedeći za kompjuterom, slušajući muziku, to je prilično lako, znači ne moram da platim tu muziku, muzika je besplatna, meni je potreban internet i da je slušam i pišem impresionističku kritiku. Znači ne moram apsolutno ništa da uložim u to, u smislu ne moram da istražujem, ne moram da stvarno ni da se posvetim tom bendu čak ako želim. Poenta je da Andreja Kan je izgrađen kao takav lik, on je lik koji govori to što misli, nebitno je da li se neko slaže sa tim ili ne i nebitno da li on u pravu, jer nekim trenucima i nije u pravu. Tako da kao to je very easy level, zato što Andreja Kane me ne košta ništa, znači mislim košta me kao internet i struju. Drugi level je onda Astor Lajk i to je kao easy level, međutim taj easy level obuhvata onda i Kane, znači na easy levelu su već 2 lika koja moram da vodim. I onda sam to spojio tako što je Andreja Kane menadžer Astor Lajk i kad zakazujem svirke ja pišem mail u ime Andreja Kanea koji je menadžer Astor Lajk i nudim Astor Lajku za svirke i festivale. Tako da njih dvojice idu na neki način u paketu na tom easy levelu. I Lajka mi je doneo u smislu mogućnost da putujem, a da budem samoodrživ. Znači, te pesme koje sviram omogućavaju mi da mogu da izađem na ulicu kad god hoću i da obezbedim sebi da taj dan imam da pojedem ili da platim putne troškove. Mislim, nekad se desi da stvarno zaradim, nije da kao sve radim za neku siću, stvarno već neko vreme se bavim time i dobio sam i neke nagrade po tom pitanju kao kantautor, tako da već imam poleđinu na koju mogu da se pozovem da bih tražio honorar koji recimo da zaslužujem. Mislim, ja kao lično, kao Stefan Stefanović, uopšte nemam odnos prema svom muzičkom delu, zato što znam da nemam sluha i da sam godinama svirao u prazno, dok nisam skontao, zapravo dok nisam čuo Jerrya Mačgora u mom gradu kako svira sam na kustari i ima odlične pesme kantautorske. I to sam pomislio kao, ok, mogu bi ja budem kantautor, kao što se ne bih igrao ovoga. Tako Astor Lajka manje više i nastao. Tako da u ovom trenutku Astor Lajka i Andreja Kane su, mislim, Astor Lajka sam po sebi je profitabilan zato što ima proizvod koji je instant. Znači, u tom trenutku kad ja sviram na ulici, ako neko čuje i nekome se svidi, ljudi bace lovu. Mislim, kao ubace zato što, mislim, to nije samo zbog kinte, ja sam davao novac na ulici i kad nisam svirao, zato što me ta muzika na ulici me nekako obeleže mi taj trenutak kad se ja nađem na ulici, jednostavno ulepšam i ja može da mi ne ulepša ako mi ne prija muzika. Tako da imam taj kao instant feedback od publike da li to što radim ima smisla i iskreno na ulici zarađujem mnogo bolje nego kao kad imam svirke, zato što kao kraće je svirka, a mnogo je aktivnije, mnogo je dinamičnije jer ljudi prolaze, a ti imaš kao konstantan neki osjećaj da se nešto dešava oko tebe iako si ti u mestu. Mislim, manje više u tom trenutku ulica pripada tebi jer tvoj glas je najvažniji. Ljudi se zapravo stišavaju. To sam primetio u Knez Mihajlovi koja je prilično bučna. Kada sviram, mada nisam puno puta svirao u Knez Mihajlova, ali kada sam svirao, dešavalo se da od trenutka kad krenem, moram da se probijam, da se čujem, dok u jednom trenutku ne postane glasovi ljudi se spuste na taj način. Ima neko ko prolazi i ne sluša, pa čuješ da je on glasniji od drugih. Ali ljudi se sami utišaju da bi u razgovor dok hodaju čuli šta se zapravo dešava, da bi čuli muziku.
I onda zapravo ti na neki način kontrolišeš ulicu, a samim tim što sviraš, tim ljudima bojiš malo stvarnost tim nekim pesmama. Tako da pesme koje biram uglavnom su savremene, ne sviram Galiju i to, nego sviram pesme autora u čiju muziku verujem. Tako da s te strane mislim da mi Astor Lajka doneo najviše. Mislim, Kane mi je doneo kao najveću popularnost, mislim da je Andreja Kane najpoznatiji s te strane, ali Lajka mi je doneo najviše tih nekih realnih, opipljivih događaja. Hajde onda nešto da čujemo do Astor Lajke, ako možeš da nam Može, osviriš a nešto. ovo ti isto premijera. Pošto spremam poenta je bila ove godine trebalo u maju da napravim turneju po XU prostoru, da bih svirao, to bi bila kao muzika za ulicu Vol 2, odnosno drugi deo, da bih svirao pesme bendova u koje verujem, znači nove savremene bendove i sve to kao u nekom konceptu da bih svaki grad koji posetim novac od donacije na ulici davao u organizacije, aktivističke organizacije kao što je recimo Za krov nad glavom ili Lice ulice. Znači kao ljudi koji na ulici preživljavaju, njima treba zapravo ta lova više nego meni. A ova pesma koju ću sviram zapravo nije na tom albumu, mislim možda će da bude. Ovo je kao Bela Ćao, ali u mom prepevu, tako da sam krenuo da je prevodim zato što sam provalio da ljudi baš ne kontaju kad je pevaš na italijanskom, zbog one serije, svi su se naložili na tu pesmu, a niko zapravo ne zna o čemu se radi u toj pesmi. I video sam skoro da su neki fašisti kao pevali na svom skupu, Bela Ćao, što je totalno užas i postmoderne. Tako da sam za srpsku, odnosno srpsko-hrvatsku publiku preveo. Tako da evo ti ovo je premijerno. Jednoga jutra ustadoh rano, o draga zdravo, draga zdravo, draga zdravo, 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 jednoga jutra ustadoh rano i zatekoh zlikovce. O partizane, vodi me s tobom, o draga zdravo, draga zdravo, draga zdravo, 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 partizane, vodi me s tobom, ne plašim se umreti. Iako umrem, nikada robom, o draga zdravo, draga zdravo, draga zdravo, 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 iako umrem, nikada robom, večno biću slobodan. Takva je cena za slobodu. Draga zdravo, draga zdravo, draga zdravo, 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 takva je cena za slobodu. Životom plaćam pobede. Moja će senka lutati gradom. O draga zdravo, draga zdravo, draga zdravo, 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 moja će senka lutati gradom, strahom morit zlikovce. Moja će senka lutati gradom, strahom morit zlikovce. Hvala ti. Hvala. Mislim da će ovo biti totalni hit u videu, da niko ništa drugo neće ni slušati ni gledati nego ovu pesmu. I sad je jako teško nastaviti posle takve pesme da te pitam bilo šta, ali evo nešto o čemu smo već pričali. Hteo sam da te pitam koliko možeš da obuzdaš te sobakaiste, pošto je to ipak puno likova, puno heteronima, puno različitih biografija. Koliko te oni nekad opterećuju, a koliko ti zapravo ispunjavaju sva tvoja očekivanja? Kako se odnosiš prema tome da vodiš, pa evo, rekli smo da ima 8 ili 9 heteronima, a da su 2 dominantna, nekako su oni izašli u prvi plan. Da li je to baš zbog toga što ima možda previše toga, previše zamisli, ili kako se uopšte boriš sa tim? Recimo da sam prvu godinu što, ja računam od 2016. kao zvanično sobakaisti kad su počeli da govorim ljudima da se bavim time. Tada sam te godine napravio za svakog od likova, napravio sam neku osnovu. Znači ili neko umetničko delo ili nešto što tog lika čini
kao ovo je njegov reprezent, znači ovo delo koje on napravio. Tako da u toj prvoj godini sam ispucao recimo te ideje osnovne koje uvek su onako sirove, ali su uglavnom i najbolje. I oni su kao osnovale Sobakaiste. Sad, posle toga da bi ti likovi se razvijali dalje, to stvarno zahteva jedan izvesni intelektualni rad kojime ja nisam baš toliko vičan. I kapacitet ja nemam baš toliki za neke stvari. Znači, to fotografiju, recimo, Predrag Šapa, pa ja sam jedan običan laik što ga tiče. Znači, ja sam dobio fotoaparat i tako je Predrag Šapa nastao. Znači, dobio sam analogni aparat od prijatelja, onda sam dobio kasnije od još jednog prijatelja još jedan aparat. I ja sam shvatio da ne znam da koristim analogni aparat i da bih bio fotograf za Sobakaiste, moram da imam neki svoj trip, odnosno da taj lik mora da ima neki svoj trip. I zbog toga Predrag Šapa fotografiše nebo. I ceo njegov koncept je kao dnevnik neba i gde god da idem, ako nosim aparat, ja samo fotografišem nebo. Zato što to najlakše. Mislim, stvarno je lako, kao okenaš nebo i nebo je uvek tu. Znaš, kao ne moraš mnogo ni fokus i to, vrlo je prosto namestiti parametre. Tako da, u toj prvoj nekom talasu, kao najkreativnijem talasu, sam napravio neku osnovu i onda sam još jednu godinu pokušavao da stvarno za svakog lika pomalo, imao sam vrlo gust raspored, kao danas radim njega, i malo sam sagoreo toga. Malo me i onako život me prevrnuo što se tiče toga da to što sam ja zamislio nije baš onako kako u realizaciji. Jer kao ti kada razmišljaš o tome šta ćeš da uradiš, kao to sve izgleda super. Mislim, i ova ideja koju ja imam sada što tiče Sobakaista, odnosno litero igre, odnosno kao buduće neke aplikacije da će ljudi moći da igraju, to sve zvuči kao fantastično, ali realizacija je uvek ono što je najveća prepreka i zapravo realizacija, odnosno realizovanje nečega čini to delo takvim kakvim jeste. Znači, moja ideja je genijalna i sve to, čuo sam jako lepe pohvale za to, ali ja sam svestan da ja i dalje nisam realizovao neki proizvod koji mogu drugi da konzumiraju. Mislim, osim ovih kao odsečaka. Tako da u ovom trenutku Astor, Like, Andrea Kane su najpraktičniji jer njih stvarno kontrolišem. Kontrolišem u potpunosti jer muziku koju slušam mogu automatski da napišem tekst, ovo što znam da sviram, iako je ovo vrlo i dalje basic level posle 10 godina sviranja i dalje sviram manje više iste akorde. Znači, nisam napredovao u tom muzičkom smislu i to je još jedan od razloga zašto Astor Like limitiran kao lik. Znači, on nikad neće biti džezer, on nikad neće postati, mislim, hoće u smislu ako jednog dana ta litro igra bude funkcionisala, pa drugi ljudi budu Astor Like. U ovom trenutku sam ja Astor Like, vrlo je ograničeno i ne, znaš, kao može samo to što ja mogu. Kao to što moja konzola može, to može i Astor Like. Tako da ja, realno, sa muzičke strane sam najslabije. A što tiče pisanja, tu imam kao veću kontrolu jer verujem da napredujem što više pišem i onda Andrea Kane mi je nekako najpraktičniji. Svi drugi likovi koji zahtevaju neki, recimo to za Blues Doga video, ja sam kao kad sam počeo napravio tipa 5-6 spotova i to su bile kamere koje sam ja pozemljivao, ja i dalje nemam kameru, samim tim ne mogu da pravim spotove. Znači sve te kamere, sve ti spotovi koje smo radili ja sam pozemljivao i onda se neku trenutku umoriš sa toga jer raditi spotove baš onako naporan je posao, znači provedeš 15 dana na snimanju, onda montiraš to mesec dana, onda se cimaš ljudima, da li im se sviđa, da li im se ne sviđa. Mislim, iako ja to volim da radim, bilo, znaš, kao nije isplativo, nego, znaš, kao jednostavno oduzima previše, a premalo daje, jer Blues Dog nije taj kao dominantan lik. Jeste on bitan za sve, ali nije on toliko bitan. Tako da, često sam i u depresiji. Ima tih momenta kada izgorim i posle 7 dana kao vrlo aktivno i motivisanog rada izgubim volju. Imam jednog učenika iz Španije, to je lepo se kod njih kaže no tengo ganas. Znači nemam volje, nemam to što me čini željnim da nešto radim. I onda kao 2 dana ležim i u fazonu sam zašto jednostavno ne radim neki posao koji će da me drži samo u životu. Jer jednostavno, mislim, ja volim da živim prilično i iskreno jako uživam u tome da konzumiram tuđe radove. Znači, volim da slušam muziku, volim da čitam, volim da gledam i serije, igram igrice puno. Ja stvarno uživam u tome, to je onako prilično lep život. Mislim, ja kao obezbeđen sam s te strane da imam šta da jedem, imam šta da obučem, živim u kući, znači osiguran sam, ne živim na ulici i imam mogućnost da provodim vreme uživajući. Sad, ta potreba da stvaram, mislim da je to koliko je lepa, toliko i opterećujuća, tako da sada mislim da u ovom periodu, od kad je krenula korona, da sam prilično produktivan i dalje sam motivisan da radim, ali sam doveo sebe u stanje da se ne opterećujem. Znači imam kao, ovde sad mi stoje neki papiri, kao imam
ovako izgleda moj dnevni zadaci za jedan dan. Koliko stignem da uradim. Znači, nemam više taj trip kao ja nisam kao napisao danas. Mislim, meni recimo ovo su mi kao osnovne stvari, znači imam konzola, to mi je fizička aktivnost, kao moram telu nešto da pružim da bih ostao u životu, znači sedim veći deo dana, moram da se fizički aktivan. I imam kao, ajde sad da ne nabrajam, ali imam 2000 reči koje moram da napišem dnevno. To mi je kao obaveza. Dešava se da nekad ne napišem 2000 reči. Dešava se nekad od 5 dana ne napišem 2000 reči ukupno. I nikom ništa. Mislim, niti ja propadnem zbog toga, niti svet nešto mnogo kao zafalim u tih mojih 2000 reči. Znaš, nije to strašno. Ali da bi se kao ovo što sam zamislio stvarno ostvarilo, nema nikog drugog ko bi to radio. Mislim, znaš, kao ako ja umrem nikada robom, znaš, možda će neko to da preuzme i da napravi nešto toga, ali ja nisam u fazonu da kao, super ovo što je radim, ali kad umrem, tek ću budem poznat. Puno mi je asocijacija došla na pamet sad, od kad si krenuo razgovaraš na ovo pitanje, od Crnjanskog i slikanja neba i Dnevnika Očarnović i tako dalje, ali da ne ulazimo u sve to, da ne bi video previše trajao, jer takva je mogućnost procenjena za gledalca da ne traje video previše. Ajde samo da te pitam za kraj, kada projektuješ da ćemo moći da igramo tu Literu igru na kojoj radiš? Pa pazi, u suštini, Liter igra kao koncept je jako prosta. Znači, Liter igra Sobakaist je možda nešto što će bude u nekom trenutku, ali Liter igra kao koncept koji sam napravio se zasniva na tome da imaš ideju Nika Bostroma i Fernando Pessoa Heteron. Znači, te dve ideje su spojene u jednu. Nick Bostrom kaže da ovaj svet, mislim tu kao postoji njegov simulation argument i rad koji se zove Are you living in computer simulation, u kome on izneo to da ovaj svet je možda simulacija, ajde da kažem da ovaj svet jeste simulacija. Znači, mi smo svi u nekoj simulaciji, nemamo pojma o tome, ali u trenutku kad postaneš svesna simulacija, znači sve ovo mora ima neku logiku, neko ko je ovo napravio, očigledno funkcioniš, znaš, kao svaka ćelija, što ideš dublje, vidiš da tu ima neki sistem, znaš, nije kao ono za 7 dana napravljeno. Ili možda i jeste, ali nebitno, znači, postoji sistem u ovome, očigledno. A ova priča o Heteronima je dokaz da može svako od nas da bude i nešto što nije rođen. Znaš, kao mi smo se rodili, evo mi smo u Srbiji, jadni mi, znaš, svi bi trebali budemo onako da se osjećamo loše, da patimo za našom slavnom prošlošću, jer je to kao nešto što nam se nameće kao slika Srbina u 21. veku. Međutim, znaš, kao ti imaš pravo da kažeš, ja sam danas Italijan. Ako znaš italijanski, dobar dan, ja sam danas Italijan i kao me chiamo Andrea, znaš, kao i ti sad imaš pravo da glumiš neku drugu osobu ili da budeš ta druga osoba, da veruješ u to, zato što ti virtualni svet dozvoljava da ti na socijalnim mrežama projektuješ svoju sliku. Znači, svi profili koje mi imamo na socijalnim mrežama su zapravo to. Ljudi koji veruju da su oni na Facebooku, to je nerazumevanje medija. Jer ako ti na svom Facebooku kačiš slike sebe sa mora, to je ono kako ti želiš da te vide drugi. To je ono što ti kao hoćeš da deliš sa drugima, to je projektovanje tebe. Znači, to nisi ti, fizičko izdanje tebe, znači, to je kao neki virtualna osoba koja može se zove kao ti ili ne mora. Kao što je Andrea Kane meni virtualni lik, da ja forsiram to neku seksualnost, neki kao razvrat, rock'n'rollov, ja sam osoba koja sedi kući, čita knjige, razumiješ, nemam 90% stvari koje pišem u njegovo ime, nemaju veze s mojim životom. I onda zbog toga ljudi već sad mogu da igraju Liter igru. Znači, poenta je samo da imaš dva osnovna pravila, telo ti je konzola, ti je softver, sve što možeš zamisliš da ti je igra, ti napravi da ti igra. Ja se nadam da će i ljudi odavde pogledati taj sajt, mi ćemo da linkujemo to i bit će dostupno. Sad se bliže onaj trenutak kad treba da spustimo konzolu, da kliknemo Q, Tab, Enter i tako dalje, da završimo razgovor, pa bih te zamolio samo nešto ako možeš za kraj da nam pročitaš iz Pleh orkestra zbirke Kanela. Ok, razlozi za cigaretu. Propušimo zbog filmova ili čekajući na druge. Poslednju cigaretu iz pakle kalemimo na onu prvu, zapaljenu iza gradskog bioskopa i bačenu uz kašalj u baru od motornog ulja. Deca se ugledaju na nas. I sama postaju plućni bolesnici, ali pre nego što se posljednjim dahom zagrcnu u bolnici, doživeće nekoliko trenutka koji ne bi bili isti bez cigarete. Čuo sam da je to najveće uživanje, pa sam zapalio jednu posle svog prvog puta, ali svaka cigara koju popušim posle buksne bolja je od te koju smo ona i ja podelili na stepeništu gradskog parka u avgustu, nekoliko sati posle ponoći. Hteo sam da ličim na Vejca, pa sam kupio šešir i paklu lakija, ali i dalje ne znam da sviram klavir niti pevam kao on, mada mi je glas sve hrapaviji sa godinama. Zbog francuskih filmova iz 60-ih pušimo 2 puta više nego ranije
jer ne mogu da se suzdržim kada vidim sav taj dim kako se vijori na celuloidnoj traci. Sanjam otvorene bioskope u kojima nikome ne smetaju pušači poput mene. Da sam bio u Americi, glumio bih u Džarmuševom filmu i šoljicu kafe bih okrenuo naopako, a filter bih bacio u saksiju sa cvećem. Pušim jer tako autobus brže naiđe, jer volim da su mi ruke uposlene, jer mislim da dobro izgledam sa cigarom. Pušim da bih nosio tabakeru, da bih mogao da pitam za upaljač, da ne umrem zdrav. Ovu pesmu nije sponzorisala ni jedna industrija duvana. A ja inače ne pušim, tako da. Ovo je baš Andreja Kane profil. Hvala ti. Hvala tebi puno, stvarno, ovo je, baš sam uživao. Da, samo za kraj hoću da ti poželim puno sreće dalje i da nam opstanu sobakajsti, jer čini mi se da će nam u budućnosti trebati takvi psi. Ja se nadam. I drži se u tuđini. Mislim, koliko je naša, toliko je njihova, tako da čuvaj se. Pozdrav. Pozdrav, hvala ti i vidimo se.